Finalisti su poznati. Sutra uveče ćemo imati priliku da među najboljim pesmama na kontinentu gledamo i predstavnika Srbije, Luka Bleka, o čijim šansama razgovaramo ovoga jutra sa Perom Jovovićem, novinarom portala Nova.rs, koji nam se javlja uživo iz Liverpoola. Pero, kakve su šanse? Dobro jutro, Nevena, i dobro jutro svim gledalcima televizije Nova. Pa šanse su nam poprilično dobre. Nekako imamo istu situaciju kao i prošle godine kada je Konstrakta nastupala i prošla u finale i kada su se svi tek onda probudili i nekako obratili pažnju na srpske predstavnike i zapravo zavoleli pesmu i izvođača. To je slučaj i ove godine. Luka je, pa nije baš jedan od glavnih favorita, ali jeste među nekima čije su pesme najupamtljivije i čiji je nastup najinteresantniji. I to je ono što izdvajaju kod njega. Kažu da su mu vizuali jako dobri, da je scenografija dobra, dopada im se pesma. Pre neko večera nastupa u noćnom klubu ovde, kao i u Euroselu. Svi okupljeni, a bilo ih je dosta, za klub se čak tražila i karta više, su na srpskom pevali pesmu Samo mi se spava. I mislim da je to jedan dobar pokazatelj da Luka ima nekih dobrih šansi u finalu. Šta ti on kaže? Ti si imao prilike juče da razgovaraš sa njim. Šta on očekuje od sutrašnjeg nastupa? Pa naša delegacija je, oni su to napomenuli više puta, su u vrlo specifičnom raspoloženju zbog svega što se dogodilo u Srbiji, tako da oni kažu da su morali da ispoštuju ugovorne obaveze koje imaju sa Evropskom radiodifuznom unijom, da idu na sve te probe, na sve nastupe, ali da se ne osjećaju najsrećnije i da je ovo jedna specifična Eurovizija. To je jedna stvar, a druga stvar je ta da su sve te probe jako iscrpljujuće i kad god smo razgovarali, on je bio jako umoran i imao je i blagu tremu, ali je bio i uzbuđen, tako da su neke se emocije mešale. Nismo pričali o potencijalnom plasmanu u samom finalu, odnosno koje će mesto zauzeti. Oni su svi jako srećni da smo uopšte prošli u finale, jer je to veliki uspeh za Srbiju, a i za neke zemlje regiona koje se takođe takmiče ove godine, a to su Slovenija i Hrvatska. Da, spomenuo si da ove godine Eurovizija zaista se odvija u trenutku kada je čitava zemlja u žalosti. Kakvi su komentari predstavnika drugih delegacija, kolega novinara iz drugih krajeva Evrope? Koje su to najčešće pitanja koje postavljaju i tebi, ali i čitavoj našoj delegaciji? Da, pa kada je u pitanju Srbija, još kada sam ja stigao ovde, to je bilo prošla subota, oni su već bili upoznati sa svime što se dešavalo u Srbiji i uglavnom su zamoljeni od strane srpske delegacije da pitanja budu usmerena ka tome, odnosno da ne prave nikakvu famu od našeg predstavnika, jer prosto nije trenutak da se govori o muzici ili nekim drugim stvarima, tako da su svi novinari i druge delegacije imali vrlo poštovanja i vrlo obzira za prosto takvu situaciju u kojoj se mi trenutno nalazimo i sve je bilo nekako usmjereno ka tome. Ili smo pričali o načinu na koji bismo mogli da odamo počast srpskim žrtvama i onima koji su pogođeni ovom traumom ili prosto nije bilo drugih pitanja. Kad je reč o drugim delegacijama, komšije iz regiona su takođe izrazile svoje saučešće, to je Let 3 iz Hrvatske, Joker Out iz Slovenije, neki drugi ljudi sa kojima smo pričali, a ako tema nije bila ta, onda su uglavnom govorili o kandidatima koji bi potencijalno možda mogli da pobede na Euroviziji, a to je Lorin, koja se takmičila i 2012. godine i odnela pobedu, i učesnik Karija iz Finske sa svojom pesmom Ča-ča-ča i nekim ludačkim nastupom. Da, i ono što treba da napomenemo na kraju, dakle, prvo i drugo polufinalno veče se emitovalo na trećem kanalu, ako se ne varam, RTS-a. Sutra će biti ovo finalno prenošeno na prvom kanalu.
To još uvek ne znamo. Ja sam juče pričao sa Duškom Vučinić, koja prenosi Euroviziju na RTS-u. Ona mi je juče rekla da još uvek ne može da mi odgovori na pitanje gde će finale Eurovizije biti emitovano, da je sasvim sigurna da će drugo polufinale, odnosno jučerašnje, kao i prvo biti na kanalu RTS-3, a da ćemo za finale Eurovizije tek videti. Tako da čekamo neki odgovor sa RTS-a, odnosno sa javnog servisa. Da, ono što sada stoji, ono što sada možemo da pronađemo na sajtu RTS-a, bar u onoj sekciji gde je programska šema, da će sutra od 9 sati, od 21 sat to biti prikazano na prvom kanalu. Pero, hvala mnogo. Dakle, i ovo izveštavanje je potpuno drugačije od svih onih prethodnih, ali potpuno razumljivo. Želimo našem predstavniku sreću sutra. Tebi hvala na svim ovim informacijama. Pratit ćemo sve ono što se bude dešavalo u Liverpoolu i moram da primetim tvoj temat Duksija, sve u znaku Beatlesa u Liverpoolu. Tako je, da. Mi smo u gradu Beatlesa, Liverpool je grad Beatlesa, tako da sam ja ovom prilikom obukao ovaj duks. Ovde je sve ili u znaku Beatlesa ili u znaku Ujedinjenog kraljevstva i Ukrajine. Prosto, prošle godine smo pričali kada sam bio u Torinu tokom Eurovizije. Nekako nisam imao osjećaj da je grad u tom nekom eurovizijskom duhu. Ovde je to potpuno drugačije. Svi slave konstantno na ulici. Ovo je grad koji nikad ne spava, svuda su zastave, svuda su neki eurovizijski znakovi, panoji, neke muzičke sekcije, nastupi po klubovima i tako dalje. Tako da je dosta, dosta drugačije nego prošle godine. Hvala mnogo, Pero, na svim ovim informacijama. Pratit ćemo i sve ono što ti objavljaš na portalu nova.rs.